Pa ja bih želeo najpre Piroćance da pozovem da budu u hramovima na bogosluženju. 7. januara je bogosluženje u Pazarskoj crkvi, što je i hramovna slava, rođenje Isusovo je rođenje Božić, je hramovna slava Pazarske crkve. A 8. januara će doći i vladika episkop Niški Arsenije, koji će služiti 8. januara. I za 7. i za 8. januara su pripremljeni posluženje i 6. januara će biti deljenje česnice, vatromet. Pripremili smo za česnicu jedan zlatnik i dva srebrnjaka, pa pozivam ljude da dođu, to će biti između 16 i 17 časova. A svim ljudima u Pirotu želim da i Nova godina i Božićni praznici proteknu mirno, da imaju zdravlje i da imaju lepo porodično okruženje. Kad to imamo i kad imamo mir u kući i na poslu, onda je sve lakše.